jedva čekam da ti vidim profil, baš me zanima kako je bilo. Ekstra, znači ono, bez treme, Je opušta. bila ona bucka, jes? Je li to ona bila? Bucka? Malo je buckica. Mlada, ovako. Pa prvo proveriš, moraš prvo da Tapkajte proveriš. Ljudi, tapkajte svi, ajmo, tapkajte Prvo ko da me ideš mrzite. i zoveš. Ko da me mrzite, ajde, bare smo sa njima s tapkanjem. Da, gazi. Ljudi, tapkamo svi, jesi stigla u Beograd, Jovana? Ruže. Tapkajte, jebaću vas usta, nemojte da... Slušajte, imate 3 sekunde da tapkate, idete svi na blok, ajmo. Idemo, ko piše komentare, ne prati me, timska srca nije bacio, terete se u 3 kurca. Nikola, hvala ti na ruže, ali ne pratiš me, znači idemo svi. Let's go, everybody, ajmo. Ima još 200, 300 više, mi smo opet dobri. Hvala svima, ljudi. Vidite kako mi tapkamo. Ajmo, ljudi, hvala svima. Bacamo ruže da otvorimo speed. Ajde, čekamo nekog dobrog giftara dok se ne otvori. Idemo da ih zaganjamo. Sad su nas ubili. Svi zajedno. Pa vidiš kadro, znači ljudi, evo sad hoću nešto da vam kažem. Ljudi koji mi rođendan nisu čestitali, koji mi je bio, znači 29. Kada su vidjeli da ulazim tamo, kraljice, gde si? Prokurčila si se, nemate više da se javiš, kao ulaziš u elitu. Prvo, niti se čujemo, niti, apsolutno, oni se javljaju kao da mi svaki dan časkamo. Mislim, to su stvarno neki prijatelji pre ono, kad smo bili djeca, družili smo se. Ja rekao, jebote, šta je ovo, ja samo odgovaram, nisi mi ni rođena. Gdje ste bili kad sam bila, niko?